čuo da domat? Yeah. Yeah. Ah, Uspio sam. I gaće se nisu videle. Nice. Okej okay. Baci ovo. To je to. Koliko vas ljudi sedi u, u gaćama i apsolutno ne... ne... Uh, konstantuje to? Ja mislim da svi mi sedimo u gaćama, brate. Znate šta mene interesuje? šta mene interesuje? Video ti se tuki. Pičku mater. Ne, znate šta mene interesuje? Da li devojke se da ugaćama? Naprimer, ja Janu nikad nisam vidio da se da ugaćam. Ali, da li generalno devojke se da ugaćama? Odakle vi znate, pitam devojke u chatu ako ima, ima dve, tri devojke, vada. Ja, <laughs> gut. <laughs> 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 jo. <laughs> ne sade. Evo, Marija kaže ne, what the fuck. A što? Kao opušteno je, kao otvoreno je sve. Mislim, ne može niko da gvirne, ali je sve tu. Evo, ja sam sad raširio. Seo sam. Vazduh, osjećam vazduh. Cirkulira. Prelepo. prelepo super to baš ovako skroz ide šta fali šta fali <laughs> da vojke to gledaju drugačije